Я снимаю шичу, сиви тичу. Это Богич. А может, один автограф, а? Ман дома есть. Ой, один, ой, один. Миська требует обояку, ебать. Шефчик убиздит. Treba te pomoć. Dobro si. Marko, pa to si ti. Isuse, dobro sam, ureze. Pa, se noga. To je samo tebe. Trebaš pomoć. Ne, dobro si. Tebi nije dobro, moram zvati pomoć. Jer slušam lijepu što vidite sam. Za dah koji se pamti, uzmite pepermint. Osvježava i blagotvorno djeluje na cijela usta. Pepermint, za dah koji se pamti. Anita, javi se, dobro ženo, gdje si? Zašto, ljudi, onako vas ne poznam. Sve. Molim vas, a nije potrebno, stvarno. Ne. Au, au, okej. Ko ste vi? Ko ste vi, molim vas, recite mi, molim vas, pustite me. Smiri se. Tvoje te njuškanje dovela ovamo. Njuškala se i kopala tamo gdje ne smiješ. Sad ćeš sve to što se lijepo iskopala zaboraviti, jasno? Ja ne znam o čemu vi pričate. Ne znaš o čemu pričam, jel? Ne znam, zaista ne znam. Ne znaš? Ne znam. Pa, protresi tom tvojom pametnom glavicom. Ili ću je ja protresti. Znaš ti dobro o čemu? Radi se o jednoj prometnoj nesreći u Njemačkoj. Eto o čemu. Ali to je sad gotovo. Sad me slušaj. Zaboravit ćeš sve što si iskopala u toj nesreći. Ta priča je gotova. Jasno, gotova. Ali ja sam to već rekla ljudima. Ja sam to već rekla, a to više ne mogu zaustaviti. Kako ne razumijete? Kako ne razumijete, ja sam to već rekla. Lažeš. Lažeš da si ikome još išta rekla. Niti ćeš reći, niti riječi. Slova. Jasno? Ako propjevaš, svašta će ti se dogoditi. Razumiješ li? Razumiješ li? Tko ste vi, za Boga miloga? Ja sam samo radila svoj posao, kako ne razumijete? Pa nije to moja ideja, čovječe! Ja sam samo radila svoj posao! Mama, ti zbilja nećeš odustati, jel? Hoćeš da ti pokažem da se ja ne šalim?
Češ malo demonstracije, teške? Ne, nije potrebno, stvarno nije potrebno. Nije potrebno. U tebi ovisi koliko ćeš ovdje ostati i kako ćeš se provesti. Koliko ćeš glupo biti tvrdoglava. Sve o tebi ovisi. Da vidim. Pa dobro, pa neće ti ostati ožiljak, ha? Mišica moja, jedničak mali. Joj, ljubavi, dobro sam i uopće ne kužim, gledaj kak su me tuko bolesnika nekog stavio. Pa dobro mi, molim te, mi odi pozva doktora, ja hoću ići doma, meni nije ništa. Kak ti nije ništa, cijelog su te razbili. Molim te ga, pozovi. Marko, smiri se, doktor je rekao da ti moram slikat nogu sutra. Smiri se, molim te. Ajde, strpi se do sutra, onda ćeš ići van. Ljubavi, nisi ti njima vidio lica? Pa nisam, rekao sam i tebi i policiji, imali su te navijačke boje i neke dobro, pijane budale, dobro, ajde, počeli se skupljati dan dobro, prije utakmice. Dobro, prosti, nemoj ne se samo uvijek ima tih doktor je rekao pijanih da se ne smiješ uzravati. Dobro, čovjek. Slušaj, odi ti sad lijepo pajkite, ja ću se ovdje sjesti i paziti na tebe. Ne, ljubavi, ti ćeš fino sada tići doma. Kaj je bilo? Si dobro? I ti ćeš paziti na svoj beauty sleep. I tak će biti dobro. Si siguran? Siguran, 100%. Neću ti faliti. No, hoćeš. Koliko? 150. Molim te. Ja tebe, ljubav. Ajde, sanjaj me lijepo. Pa, vidimo se ujutro. Da? O, Ive, uđi. Bo, onda, kaj imaš lijepoga za mene? Evo, donio sam ti ugovor o zastupanju igrača. Ive, ja sam rekao licencu. Znam, ali gledaj, nisam mogao, ovo sam na brzinu mogao napraviti. Za licencu mi treba malo više vremena. Gledaj, fenomenalni, ko original je. Evo imaš gore ovo zaglavlje, dole ti je pečat, izgleda ko original nogometnog saveza. Da, nije loše, da. A licenca će doći jako brzo, malo mi samo daje vremena, to je puno teže napraviti, gledaj, ne brini se, ono, znaš da te neću iznevjeriti. Nadam se, Ive. Ajde. Evo, ovo bi trebalo biti dovoljno, ajde. Kako da ne znam. Bog, Ive, čuvaj mi se. Bog, okej. Baš, okej. Onda posle treninga se vidim u vašem uredu. Ajde, baš viš. Bog. Dečki. Dajte malo, slušajte me. Imam jednu lošu vijest. Kapetana mi je u bolnici. Da, sinoć su ga neka dvojica pretukli ispred ulaska u gradu njegovu. Pa šta? Dobro. Pa mislim da nije ništa loše jer snimke pokazuju da nema nikog preloma, ali ima natučeno koljeno, neke ogrebotine i morat ćemo danas bez njega.
Ko će biti drugi u napadu? Pada na sustav. Ništa, moramo se prilagoditi na brzinu. Mijenjamo sustav i to odmah. Idemo na 4-3-3. Dobro? Cukiću, molim. Jasno ti što to znači. Danas sve ovisi o tvojim driblinzima. Morat ćeš i dobro nabacivati i premještati se. I unatrag i na bok. Mijenjati strane. Dobro? Da ću sve od sebe. Okej, okay, ajmo. Koristiš priliku. Dečki, kako je to ponašanje? Što je to? Pred nama je važna utakmica. Ostali smo bez kapetana, ostali smo bez napadača, a vi se tu prepucavate. Otkad sam došao, vidio sam da je najveći problem među vama međuljudski odnos. Ali to ćemo riješiti, neko to bude jasno. Idemo sad lagano na trening bez farsiranja. Ajmo! Dobro. Znači, mogu računati na tebe. Znala sam. Naravno, uvijek i ti na mene. A kad mogu očekivati ispis? Sjajno. Ti si najbolji. Ajde, hvala ti puno. Čujemo se. Bog. Dakle, ti si nepopravljiva. Vječito u toj redakciji. Pa subota je. Špica je, puna ljudi, sunce, kavica. Ajde, idemo van. Ajde, zatvaraj dućan, zatvaraj. Daj Boga, pusti me. Ne mogu, imam 100 problema. Ne može biti tako strašno. Vidi kako je sunce napolje, idemo. Kad si zadnji put bila u šopingu, jel? Da vidiš te nove boje. Rekla sam ti, ne mogu, imam problema. Poslala sam novinarku na zadatak i nemam je, ne javlja se. Nije došla u redakciju, ne javlja se na mobitel, nema nje, nema priča, ja moram završiti listi. Ne znam jesam li više zabrinuta ili bijesna. Pa ni čariš bez veze. Cura se valjda negde zaigrala pa zaboravila na posao. Moja najbolja novinarka, ne može se zaigrati i zaboraviti na posao. Ali ti to ne kužiš. Dobro, šta ima novoga još? Mislim, jesi saznala što... O čemu? Pa ono, da tvoj Franki ima. E, tu napredujem. Kako će se samo gadi iznenaditi, očekujem ispis poziva s njegova mobitela. E, onda će me ptičica upoznati. Jedva čekam. Dobro jutro, Marko. Kako ste? Može li izjava za sportsko jutro? I za vijesti, znate li tko vas je napao? Marko, što će Agram danas odigrati vatru utakmicu? Molim vas van!
Kako vam je dozvolio da dođete gore? Pozvat ću osiguranje. To je strašno kako ovi novinari mogu nasvetljivi. Morat ću reći dovoljne porti da ih ne puštaju gore. A to im je posao, doktore, šta ćete jadnima. Ali nego da ja vas nešto pitam. Ja se dobro danas osjećam, meni je dobro sve i ja bi danas igrao. Mislim, ja sam kapetan momčadi, to su moji dečki. Ja zvarno ne mogu biti tu dok je tako važna utakmica. Moram vas ako ikako moguće da... Nema govora o tome. Snimit ću vam ponovno koljeno i ako sve bude u redu, morate ostati ležati još najmanje dan, dva. Ja znam. Dobili ste udarac u glavu, to je šok. Znam, doktore, ali pak ja sam nogometaš, mislim, pa je... Ali da smo mi navikli na takve udarce, pa pod kakvim se sve ozljedama igra, pa nije to sad. Ne, znate, ne dolazi u obzir. Mislite malo na sebe. Odmarajte se, a ja idem dogovoriti to s njim za nas. Doktore, dobro jutro. Dobro jutro. Kako je mom zaročniku danas? A, to ste vi, dobro jutro. Dobro jutro, dobro jutro. Nema nijakih komplikacija, ali morat ćemo još malo pričekati. Ali dobro da smo se sreli, trebali bi se javiti sestri. Dobro. Tu Markove stvari, krvovodijući i onu sliku. Sestro! Dobar dan. Možete do grada? Može. Upadaju, možeš? Mogu, hvala, evo samo turam. Kada si krenula? Si nešto dogodilo? Ne, sve okej, okay, sve okej. Okay. Samo do civilizacije, molim vas. Dobro. Bože, blagi, pa ja sam za to vrijeme spavala. Pa zašto me niste zvali? Huligani, kažeš? Kreteni. Joj, Marko, ja se jako bojim za tebe. Pa ja sam mislila da se to ne može uopće dogoditi, da to kod nas nema. Hajde, molim te, legni. Gledaj, mama, molim te, pa svi, pa dobro mi je, evo, okej, okay, mićem se. Mislim, ponašate se prema meni kao da sam retardiran. Dobro, ne moraš se odmah ljutiti. Ne ljutim se. Ne ljutiš se. Doktor valjda zna što govori. Radi se samo o jednoj utakmici, o jednom danu. Doktoru je posao da bude oprezan. A meni je posao da igram utakmice. Prva utakmica od kad je Malek došao i ja da ležim u krevetu. Ono, mislim, ne dolazi u obzir. Nema šanse. Ej, bok. O, Marija, bok. Bog. Evo, ja baš sad idem. Taman sam mislila krenuti. Ne, evo, pa ide... ne treba. Ne, ja ću pričekat malo, ne. Dobro. Sine, ti meni svakako javi ako nešto trebaš. Molim te i nemoj slučajno pomisliti na takvu glupost da ideš danas igrati. Molim te, maleni moj. Ajde, sine, molim te, nemoj da se brinem. Nemoj da ti pade na pamet nekakva. Čujemo se. Ajde, bog, puša. Bok. Ako bilo šta trebaš, javi me, molim te. Bogi, drago mi je da smo našli zajednički jezik. Ovo je tvoja najbolja odluka u životu. Od sad će tvoja karijera krenuti samo usprto. Samo tu jedan mali potpisić i to bi bilo to. Dobro. Ništa, ja ću ovo malo da pogledam. Pa... Ne, samo si pogledaj, evo ja tu imam neko posla, samo si daj vremena, ne? Tu. Ja znam što vam kažem, gospodine Fischer, ja danas imam važnu utakmicu. I tu stvarno mogu da dobijem priliku da se onako baš lepo pokažem. Pa sam teo da vas zamolim ako možemo da prosto odgodimo ovo na dan, dva.
Da, priliku kažeš. Ma da. Može, Ogi. Samo to ne mijenja na stvari. Mislim, tu je samo jedan potpis da riješimo tu formalnost, mislim. Ja? Znam, ali samo na kratko da odložimo, pošto treba bi stvarno se koncentrišati na ovu tek, pa kad sve to prođem, da... Ma, u redu, Ogi. U redu. Pa čemu žurba, Vostro? Pred nama je duga, uspješna suradnja. Samo si daj vreme. Ti znaš gdje sam. Možeš doći u bilo koje doba dana, Ogi. Okej? Okej. E, pazite. U ovoj delikatnoj fazi naših pregovora. Da. Bilo bi bolje da nitko ne zna. Okej? Naravno. Nema problema. Dobro. Doviđenja. Marija, svi smo se zabrinuli, ali razgovarao sam s doktorom. Rekao da će biti sve dobro. Ne brini se. Hoće, hvala Bogu, vidim da je sve bolje. Molim te, razgovarajte s njima. Simo hoće danas igrati utakmicu, kaže da je to jako važno. Ne mogu to dopustiti, molim. Dolazi u obzir, neboj se. Bilo bi da... Ajde ti, reci. Petre, bilo bi najbolje da više ne razgovaramo o nama, znaš. Ono, prošli puta je bila greška. Ti si Markov trener i neka ostane na to. A da, slažem se s tim. Ne bi bilo dobro da opet povredimo jedan drugog. Mislim, imamo te neke stvari, očigledno, mislim, ti imaš... Svako od nas ima svoj život. To sam morala znati. Možda sam ja prenaglo. Ja sam, mislio... Da. Očito je prošlo previše vremena. I... Oprosti ako sam te povredio. Mislio sam da... E, Boga. Imamo problem. A ne. E, nemoj se šaliti, Ksenija nam je za petama. Pa, nešto je baš i ne vidim, ne? Ozbiljno ti govorim. Naručila je spisak poziva svog mobilnog. Svog mobilnog, Franki. Na kome je njoj jedan jako dobro poznat broj. Moj! Nije loša. Šta je s tobom, ti normalan? Tebi je do šale, Elija, pa izvini, meni nije. Trebalo je da je čuje šta je rekla će da uradi tvoje ljubavnici. Možda se onda ne bi šalio, jeli? Ja sam očajna, ja stvarno ne znam šta da radim, Franki. Daj, molim te, Goga, malo se smiri. Ajde, daj. Kako da se smirim? Šta je s tobom? Mislim, kako da se smirim? Izvoli, sjedni malo. Ajde, smiri se, pusti se i nemoj se uzrujavati. Da, da se ne uzrujavam, stvarno. Ti kao da ne znaš šta ona sve u stanju da uradi, jel? Ne mogu te razumjeti da si tako miran. Ona će saznati da ti mene zoveš. Kako misliš da joj to objasnimo? Kako? Kad ona zna da se nas dvoje jedva poznajemo. Koga? Jel ti misliš da je tvoj Franki glup, a? Jel ti misliš da sam ja budala? Ne, mislim Franki da sam budala. Pa kako onda možeš pomisliti da ja imam samo jedan mobitel i jedan broj, a? Pogledaj ovo. Ovo je jedan za obitelj, jedan za posao, a ovaj za užitak. Ksenija, naravno, zna samo za ovaj jedan broj, a? Stvarno nisam imala pojma, jao. Kako sam se uplašila. Sad mi je malo lakše, malo. Nikad ti je lakše, nikad ti bude lakše i nemoj se više uzrojavati, znaš? Neću. A sada komad?
Uh-huh. Imam jedan posao i sad ne moraš ostaviti na miru. Može. Zanemaruješ me. Zanemaruješ me sve više. Ajde. Da znaš. Ajde. Znazat ću te poslije, onda me se čuje. Držite za riječ. Onak moj dečko kupuje sliku druge cure. Onak ne njezinu sliku, nego onak njezin autoportret. Ona je na slici. Znam, Maja, ali čekaj, možda to nije ona. Sama si rekla da je nekak sve mutno. Lana u obrisima, ali ne mutno. Onak točno se vidi da je to njezina glupa, idiotska faca. Znaš, kaj, frajeri su fakat svinja. Mislim, ti to nisi zaslužila. Niko to ne zaslužuje. A kuš, ko bi rekao Marko, dobrica? Ma čekajte, daj cure, čekajte. Mislim, pa nije vrijeme za očajavanje. Okej, svinje su, pa naravno da su svinje. Ali Majo, ako ga hoćeš zadržati, cmizdranje ti neće pomoći sad. Kako to misliš? Gle, moraš igrati žestoko. Htjela je rat, imat će ga. Mislim, saznaj njene slabe strane. Svatko ima slabe strane, a onda je udari tamo gdje je najslabija. To! Ma da, to super zvuči, ali daj mi reci kada to izvedem. Daj, pa nisi ti baš takva nevinašce. Gle, upotrebi malo maštu. E, ovako. Saznaj gdje se mota, kud ide. Naprimjer, raspitaj se o njoj. Ali moraš biti spremna da ću ti ga probat maznut. Gle, moraš biti jedan korak uvijek ispred nje. Ne vjerovat, Tanja. Znam. Onak slikarica od svih ljudi. Okay. Sve je išlo totalno po planu. Sve je bilo savršeno, čovječe. Biće okej. Ali imaš ti pravo. Očito treba upoznat neprijatelja, ne? Gdje ste vi? Joj. A ne, ne javljate se, što je s vama? Gdje ste vi cijelo vrijeme? Ja se ispričavam, takav čudan splet okolnosti, nećete mi vjerovati. Gledajte, istraživala sam, odnosno bila sam potpuno na krivom tragu, sve sam zabrljala, ispričavam. Čekajte, ne javljate se na telefon, nema vas u redakciji, ja sam mislila se nešto strašno dogodilo. Ma, gledajte, slijedila sam jedan trag o Maliku, nisam htjela doći praznih ruku, na kraju se ispostavilo da je sve krivo, nisam se mogla javiti jer je mobitel sam posijala, eto ne znam gdje, izgubila sam. Ja to od vas nisam očekivala. U ponedjeljak moramo zaključiti list, vi nemate ništa. Ispričavam se, Ksenija, nadoknadit ću vam to. I molim vas, ona poruka što sam vam ostavila na sekretarici, zanemarite ju. To nema veze sa zdravom pameću. Nisam ja dobila nikakvu poruku. Dobro, još ćemo razgovarati o tome. U ponedjeljak u 8 ujutro u mojoj sobi. U redu. Ispričavam se još jednom. Dan. Bok. Bok. Bok, Nina. Bok, Majo. Nisi znala da ti vježbaš. Pa da. A kak si, si dobro? Super. A ti? Mrak. Ana, meni je do... Pa se vidimo, može? Može. Majo, bok.
Dobro. Marko Malšić, pretučen, leži u bolnici. Bog stari, si dobar? E, bok, okej, sine. Si raspoložen za tekmu danas? Odavno nisam bio u ovako dobroj formi. Što doći gledati? Pa normalno. A? Pazi, danas igramo 4-3-3. Malik mi je dao glavnu ulogu, mogu lepo da pokažem sve što zna. Ma nemoj. Mm-hmm. Slušaj, ako je tako, budi brz po bokovima, razumiješ? Budi brz i pametan, otvare se na poziciji, kužiš? Ej, stari, pa ne, znam. Znaš što je najbolje od svega? To što ovaj šminker neće biti tu da mi se mota oko nogu, da mi kvari posao. Da. Jesi čuo to što mu se gleda? Da, čuo. Vidio. Slušaj, onda nije ništa strašno, a? Iako, Ogi, to je dobro. To je dobro za tebe, ovo ti je šansa. Vidimo se, stari. Bok, Ogi. Samo, molim te, nemoj vikat tamo na terenu jer poludi kad vičeš, poludi skroz. Mhm, jesi ti prvo nešto danas padao, ne? Ko je ovdje danas kapetan, ti ili ja? Ti si. Ta-da! Ti nam se priviđa. Mišljao sam, to je moja odgovornost i osjećam da mogu igrat. Marko. Mogu igrat! Dobro, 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 ajde, u redu. Luci, ali dobro, dobro. Mijenjamo sustav. Mijenjamo sustav, Ognjen i Marko u napad. U punoj suradnji, jel' da? Zvonko, podrška, idemo, zadijavanje. Ajmo! Ajmo!